Superman ljudi, Serbijanu ga na nakon sada s vama i danas ću vam pokazati kako da se rešite problema sa Call of Duty Catsom i Call of Duty United Offensive-om koji glasi CDK i News. Prego što počnem s ovim, ostavite like, subscribe-ujte se i ovo radim pošto čisto ono za ove, tu nakon našu našu neku malu ekipu koja igra Call of Duty. Ako vi hoćete s nama da igrate Call of Duty, javite se dole u komentarima. Pošto nigde na internet nema ovaj fix koji stvarno popravlja to, nego se nešto bez veze, ovom prilikom hoću ja da pokažem vama kako to da namestim. Naravno, lupite zvonce zato što imam strike. Uglavnom, idemo na klip. Dakle, šta ovde treba prvo? Treba prvo da se ukuca na IGG Games, ne smijem da stavim link u deskripciji, zato što, ne znam, zbog ovog strajka, community ili čega već, tako da sad ne stavljam više ništa u deskripciji do ovih piratskih stvari. Čukujete se treba po IGG Games, idete na search, ukucate Call of Duty Deluxe Edition, uđete na ovo prvo. Znači morate da imate ovaj Call of Duty, zato što na drugima nema ta verzija, već updateovana, da vam ja ne bi slao 10 patchova, nego samo jedan. Lakše je s ovim, znači skinete tu, imate ovde download here, ima gomilu koji ne radi, probajte ih, ne znam, meni radi prvi. Ekstraktor se instalira se, ne znam ja kako, mnogo jednostavno ima u instrukciji. I kad to završite, kad instalirate igricu, pre nego što bilo što uradite, treba da skinete patch, njega ću staviti u deskripciji, znači patch će biti u deskripciji, znači kod jedan patch 1.57b, znači mora ovo sa b, znači ako nemate ovaj sa b neće raditi, ne znam zašto, ali mora da ima 1.51b, ali ne samo da ukucate u regeditu, ali to da ne pričam sad, to nije bitno, uglavnom, znači skinete patch 1.51b, ali stavit ću to u opisu, tako da ne morate se brinuti. Taj patch, znači kad instalirate, kad patchete igricu, pokrenete igricu i izađete, da bi vam mogao da napravi regedit file tamo neki, sad ću vam objasniti šta je to i šta to treba da radite. Pošto naravno kad idete join game i hoćete da se konektujete, dešava se da čak i kad radi, posle nekog vremena ono opet ne radi, piše CDK News i džabe da vi menjate u multiplayer options CDK, to ne pomaže. Šta treba da uradite, to je da ovo ovde, znači da idete na regedit, ukucate u searchu regedit, uđete. I sad idite lagano, ne vem samo šta sam zapisao, dobro već sam otvorio, ja to nema ni veze, znači hacky local machine, onda software, onda scrollate dole, nađete W, znači WoW 64.2, Node, bla bla bla, nije ni bitno, Activision, Call of Duty United Offensive. I tu imate key. Šta radite s tim keyem? Obrišete. Sad ja neću da ga brišem, ali vi treba da ga obrišete. Znači kad obrišete taj key, onda ulazite u igru i tamo kucite drugi CD key, daću vam keyeve dole u opisu, pa ćete se snaći. Znači to svaki put kad imate problem taj, pošto možete desi igrati samo jednom, ne radi više, sutradan neće, CD key news, ovo je rešenje, ali ovo ne funkcioniš ako nemate verziju 1.51b. Tako da, sad ćete vidjeti, znači, gde se to kuca u igri, kapiram da svi znate, ali evo pokazat ću za svaki slučaj. Idete, znači, multiplayer options, enter CD key i ukucate jedan od CD key-eva koje ću vam dati dole u opisu, svi rade i onda možete da se konektujete. Ko želi da igra ovu igru s nama, pošto mi više preferujemo ovaj stari Call of Duty, novi su meni bez veze, ovde ima i tankovi svašta nešto i topova, zato više mnogo volim ovaj Call of Duty. Neka se javi dole u komentarima i neka uđe u Discord, ne znam još kako funkcionira ta stvar, ali javite se dole u komentarima, kapiram da svako može ovo da igra jer nije zahtevna igra, a ima dobru sliku, znači može se podesiti da izgleda super. Tako da, uglavnom to je bilo to, da se više ne zadržavam, like ako vam je ovaj klip pomogao. Ako imate nekih problema što tiče tih igara koje su malo starije, ne možete igrati online, javite se dole i rešit ćemo to. Veliki pozdrav od Serbijanog Ana Nakla vama. Uglavnom, subscribe-ite se ako niste, lupite zvonce da vam iskaču moj klipov jer me nigde nema jer imam strike, tako da, to je bilo to. Veliki pozdrav. Tebra kurču.
Uči se jogu jer mu se može, ima para, izbodite nožem u autu, bleje, četiri mentola, četiri na četiri i dobra im kola, tebra kurči se